Uvijek sretan, uvijek gladan, nikad, nikad sit. Štero, noko, sreško, reptil, sportni, dupko, praško da debeli. Štero, noko, sreško, reptil, sportni, dupko, praško da debeli. Oni stano klopaju, jam, jam, oni stano hamaju, ham, ham. Rođendanska zabava. Bio je osobit dan za Šterosaura. Priredio je rođendansku zabavu za svoju škvadru. Noskodon, Sportosaur, Zubosaur i Srečko Reptil krenuli su Šteri u Noskodonovu dinobilu. Žurili su na rođendan i Nosko je nagazio gas. Dino Murjak im je ubrzo bio za petama na svom motociklu. Nosko i Zubosaur pokušali su mu objasniti uzrok, rođendan. Dino Murjak ih nije slušao, nego jednostavno kaznio. Srečko Reptil se smijao. Žderosaur je postao nestrpljiv. Gosti su kasnili, a pogled na svu tu hranu izluđivao ga je. Dinomurjak izgubio iz vida, Noskodon je opet jurio. Torta izgledala bajno. Siguran sam, pomisli. Jedan mali gric, pa neće se mi opaziti. Noskodon je žurio, a Zubosaur je bio nervozan. Noskodon je vozio brzo. Dinobus je počeo čudno bučati. A Ždero je bio još gladan. Nije razumio što je zadržalo škvadru. A Dinobus je krepao. Šderosaur pogleda klopu još jednom. Još samo jedan mali, najmanji zalogajčić. Neće se opaziti. Mislim da je gotovo, reče Noskodon. Žderin je rođendan propao, tužno doda Zubosaur. Znači, svi su darovi naši. Sretno će Srečko Reptil. Tada Srečko Reptil digne pogled i na nebu ugleda mlazodaktila svog oca. Pogledajte, uzviknu on, tata daktil u akciji. Mlazodaktil je sletio ispred njega. Srečko mu sve ispriča. Kasnimo na Žderin rođendan, a Dinobus je krepao. Onda ću vas ja odvesti, reče. I tako bi. Poletiše prema Žderosaurovoj kući. Kad su stigli, ostaviše mlazodaktila i ušetaše Žderi sa svim darovima. Nažalost, Žderosaur ih nije mogao ponuditi ni ostacima torte. Zapravo, on je smazao sve. Znali smo da ćeš biti gladan, reče Noskodon. Pa smo ti donijeli najveće rođendansko iznenađenje, divovski rođendanski kolač. To vam je priča o proslavi Žderina rođendana. Thank you.
Thank you.